Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. Pre podne četvrtak, 10 sati. Evo mi idem ka šupi. Stigao sam. Sve ću da uđem. Da uđem pa da vidim šta se dešava. Mac, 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 mac. Da uđemo, ljudi, da vidimo. Topi se sneg. Haos. Sneg se topi. Mislim da gore leži u kutiji jedan cicko. Jedan ovako jak, vidite. Izuzetnog. Izuzetnog cicka. Leškari gore i uživa, što je dobro. Ne boj se ništa. Dobri, dobri, onaj plašljivi cicko gore ima granule. I tu je suvo, što je najvažnije. Zato ova šupa, a jako je bitna, ljudi, za ove cicke, jako je bitna i jako je važna. Kisne i tamo i vamo, vidite. Ali ove kutije gde su, tu je suvo. Tu je suvo, ljudi. Tu je lepo suvo, vidite sve. Odlično. Hrana. Ovo je nešto malo je ostalo. Dobro, vodu imaju. Evo ga, ovaj cicko plašljivi. Ne boj se. Ona je plašljiva. Nemam i onog belog. Mac, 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 mac. Nije me čuo. Sad će on doći. Sad će ja ovdje da sipam granule i da dam salamišku. A vidite, on ide na svoje mjesto, ovaj cicko, jer ja njega hranim tu, vidite. To je ta pozicija gdje on jede. E, vidite, to je njegov sto, mjesto gdje on ručki. Pa ću da mu dam parče salame. Salamišku. Ej. Ap. C. Evo vidite, ljudi. Neću ponavljati. Vidi se. To je to. Evo ljudi, vidite salamiške. Sad ću da podignem ove dve posude. Gore na sigurno da ne bi neko ko ne treba dohvatio i to je to. Pa će im biti izuzetno dobro, dobro naznačeno. Cicka jede. Ja idem dalje. Evo ljudi, čeka me Julija. To je panter cicka. Mac, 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 mac. Kiša počinje da pada. Evo je Julija. Munjevita Julija stigla. Odmah dobija mleko. Vidite ljudi, odmah dobija mleko. Dakle, ni ovako, ni onako. Ona dobija mleko. Sad ćemo da vidimo za panter cicku. Odi, odi. Meć, meć, meć. Tu. Odi ti, panter. Odi. Panter cicka. Dobija meć. Meć, meć. Meć, meć. Dobija granule, salamu. Također Julija dobija granule, ali Julija dobija i salamišku. Vidite, ljudi? Vidite, vidite. Dobra salamiška, mleko. Toplo. Dobile su doručak. Izuzetan, a dobar. Evo, ljudi, vidite,
Ajde, ajde. To. Ona se sad polako ode za doručku i tu ne kisnu. Ovo je odlično mesto kad je kiša. Kad je kiša, ljudi, vidite, imaju sve. Dobro. Dobro, a izuzetno. Panter cicka i Julija cicka, one su dobre. Oporavile su se, hvala Bogu, Dejan Čupart. Ponavljam, spasili smo Juliju. 3 dana imala terapiju. I to je to. Sad je dobro, jede. Vidite, nova je. A inače je bila vrlo, vrlo loše stanje. I da gubi kilažu, i problemi sa disanjem, sa kretanjem, motorika bila usporena, bila je gotova, bukvalno. Tako da smo je vratili iz mrtvih. Hvala Bogu, evo je. Dobra, izuzetna, a dobra. A mi šta, idemo dalje. Joga Lavić, koji me svako jutro, kao i majka, dočekuje na original, kopija i njena, 300%. Kopija 300%. Isto se ponaša, sve isto. Oni sad odu u podrumu. Ima Lavice. Mac, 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 mac. Juče je bila. Nema je sad. Nema je sad, dobro. Mac, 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 mac. Sad ću da dam ovde hranu. Kao što vidite, salame, granule. Sad ću ovdje sklonim ispod terasu da ne bi kislo. Doći će posle Lavica i onaj panter, jednoki, trenutno nisu tu. Ali oni će sigurno da dođu. Mac, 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 mac! Žučko ovaj. Hajde Žučko, jedi. Hajde Žučko, što se plašiš. Hajde. Jedi. Mac, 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 mac. Nema bengalca opet. I nema bengalke. Ajde, Žučko. Ajde, meć, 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 meć. Ajde. On se plaši, ovaj Žučko. Je novo lep. Ovaj mali je sit. Prevarant. Veliki, evo je, crno-bela jede. Evo je, jakog, strašnog mačka. Izuzetnog mačka. Jedu polako, dobro. Dobro, dobro. Crno-bela, lagana. Hajde. Bengalac i bengalka mi fala. To je od ove moje ekipe i Žuća. I Žućka. To je to. Njemu posao da dajem. Ajde. Ajde, još gladna ova, crno-bela.
Ljudi, to je to. To je to. Sneg se topi. Kiša. Ajde. Ljudi, u suštini je to to. To je, ljudi, samo to. Eto. Hajde. Oni su siti. To je sigurno da će da piju vodu. I veliki pozdrav svima vama, ljudi. Ja čupa art. Ovo mi subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite. To je to. To je to, ljudi. Podržite ovaj moj rad, Dejan Čupa Art. Subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite. Moj telefon je 064-134-20-22. Adresa Obrena Nikolića 3-14.000 Valjevo. I toliko. Ja se sad odjavljivam. Sledi drugi video. Vidjet ćemo šta, kako dalje. U svakom slučaju ja sam tu. Radi se bez obzira kako je vreme, da li je kiša, da li je sneg, da li je toplo, lepo. Ja sam na terenu. Čizme, jakna, a sneg trenutno polako se topi. Drva ima, još tu nešto. Nadam se da će nešto da izgura ova sezona. Ako nešto zafali na kraju, vidjet ću u martu. Ovdje su uglavnom gajbi i neka sića, tu nema nikih drva, ali za sad ono, Bože moj, pomalo. Ovaj mali je dobro, kao što vidite, Jugović. Dobar mali, izuzetan, izuzetan. I to je to, ljudi. Još jedan veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Ostajte mi zdravo, zdravo.